Voi siete fatti. Ja imam drugar ko zove energija. Da? Energija. Imam drugar da energija zove. Zovu ga? Da. Zovu ga. Pada za, pada za energiju. Pada za mog brata energiju. Moji braći. Skraži. Ana. Sa Vojketom je sa stovom. Sa Vojke znam digra, a? Ali morat ćemo. Ali vidiš svašta za četiri. Kako ono... Kako da se smisliš i da padneš i da skineš tako? Zato što je bukvalno ovako, on je samo ovako i ustao. Nogu, nogu. Da. Ti si se bukvalno kao virš ovako urlao i samo si nastavio. Ustao si dobro, znači. Znaš na futbolu, mene skrljaju tebra, ja padam, ustajem odmah. Kako? Ha? Ja sam htio odmah da ustajem, ko se spustio, on vidio si. Da, nisi mogu. Zabuni se kameru.